Civilizacija u kojoj su centralne ličnosti Kim Kardashian i maca diskrecija veoma dobro pokazuje da je na izdisaju u kulturološkom smislu. Ne možete zabraniti, međutim, privatnim medijima da forsiraju, neguju, zalivaju, finansiraju takve sadržaje. Ali kakav odgovor državnih zvaničnih medija javnih servisa mora da bude? Da vest o infantu danas bude u centralnom dnevniku i u 5 i u 7:30, ne morate preneti ni jednu jedinu moju reč, čak me i secite da se ne vidim, nek se vidi uvažena selektorka i uvaženi gospodin Grabovac, ali vas kao Boga molim, imajmo u vidu da kulturna scena, da duhovno-mentalna stvarnost gde su pomenute ličnosti reperi, klizi u provaliju. Ozbiljne državne strukture, institucije, mediji moraju da finansiraju, podrže, zalivaju ovakve stvari. Ovo nije teatar, ovo nije festival od juče, ovo je festival sa dugom tradicijom, selektorka je krajnje ozbiljna, ljudi koji u Kulturnom centru Novog Sada pripremaju ovakvu manifestaciju su krajnje ozbiljni, grad Novi Sad u potpunosti podržava jednu ovakvu svetkovinu, mogu da kažem, i zato postoje svi uslovi da ovogodišnji infant bude kvalitetniji i sadržajem, i formom, i umetničkim porukama bolji od svih prethodnih. Neka od predstavnika jedne institucije koji je obično šraf sistema, danas bude toliko, a vi sami procenite da li i u kom smeru se šraf okretao. I ne zaboravite, zamolite vaše urednike, minut za kulturu je nedovoljno. Oni koji ne odvajaju za kulturu i finansijski i vremenom više, ti posle moraju da ulažu u prevenciju protiv narkomanije, nasilja, dezorijentisanosti i destrukcije svake vrste. Zahvaljujem.